Štampu ovog jutra sa nama lista Raša Nedeljkov, on je programski direktor organizacije CRTA. Dobro jutro, gospodine Nedeljkov. Dobro jutro. Evo nas odmah posle jutra, dakle posle najdužeg policijskog sata, nalazimo se u danu u kome se najavljuju olakšavajuće mere relaksacije, relaksacije u borbi protiv COVID-a. Sad, lekari tvrde da tu postoje epidemiološki razlozi, a vas ću da iskoristim kao političkog analitičara pa da vas pitam, vidite li neke političke razloge u ovako nekako brzoj najavi lakših mera u borbi protiv COVID-a? Ovaj proces borbe sa teškom bolešću jeste ozbiljan nedostatak informacija i činjenica. I jako je teško praviti bilo kakve značajnije analize kada ne baratate činjenicama. U tom smislu, Srbija nije izolovani slučaj u svetu, ali u svakom slučaju gde postoji ozbiljan pritisak na sve koji misle drugačije, na medije koji pokušavaju da postave pitanja, učinjeni su pod izgovorom borbe protiv pandemije, koraci koji bi samo sprečavali, recimo, novinare i medije da dođu do informacije i samim tim izveštavaju građane. Tako da, svakako da postoji političkih razloga, nažalost, mi smo jedno od onih političkih društava, odnosno političke elite koje upravljaju državom, pre svega se koriste populizmom i upravljaju državom i donose odluke na osnovu rejtinga ili informacije koje dobijaju u javnomnjenskim istraživanjima. Malo vidimo odluke koje su zasnovane upravo, iako se pozivaju sve više u javnom diskursu na mišljenja struke, dakle malo ima odluke koje su rezultat ozbiljnih promišljanja i politika, više je populizma. Ja isto tako i sada s jedne strane pozdravljam i nadam se da su zaista okolnosti takve da opravdavaju relaksaciju mera, da neće biti nikakvih negativnih posljedica po zdravlje građana. Isto tako se nadam da su sve mere koje su uvedene bile zasnovane na preporukama struke, a da nisu bile produkt nekih drugih motiva. Nažalost, imam dovoljno razloga da sumnjam da su mnoge odluke upravo donesene kako bi se stvorila fantastična oportunistička okolnost za vladajuću elitu, pre svega pred predstojeće izbore, imajući u vidu naznake da možemo očekivati izbore sredinom juna meseca ili početkom, dakle kraj juna, početak jula meseca, svakako je da neki brži stepen relaksacije mera će biti neophodan kako bi kampanja zvanično mogla da krene. Ja, dakle, se samo nadam da su te odluke donete i da će biti donete sagledavajući realne činjenice i informacije u vezi sa stanjem našeg zdravstvenog sistema i borbe protiv ove bolesti, a ne iz nekog političkog čara. Da, dakle, da li mislite da su u pravu oni opozicioni lideri koji ovo ublažavanje mera dovode upravo u vezu sa hitnim organizovanjem izbora? I evo u današnjem danu su i Vesna Pešić i Sergij Trifunović u dva odvojena teksta imaju isti zaključak, a to je da se Vučiću zbog izbora žuri da na silu stabilizuje stanje. Da li se Vučiću žuri na izbore? Ja mislim da je svakom političaru u interesu, ako gledamo sebično i kratkoročne interese, dakle da iskoristi okolnosti koje mu idu u korist. Kada imate podatak, recimo, medijski monitoring CRTE za poslednje dve nedelje marta meseca, predstavnici vladajućih struktura su na pet televizije sa nacionalnom pokrivenošću u prime time-u imali 99% vremena. Dakle, kada imate takav pristup medijima, pritom treba podvući da građani Republike Srbije prevashodno koriste televizije sa nacionalnom pokrivenošću kako bi formirali svoje stavove o društvenim, političkim ili nekim ekonomskim temama. Dakle, kada imate takvu vrstu političkog kapitala u ruci, da imate upravo u tom periodu
upravo je predsednik Vučić bio svaki drugi sagovornik. Dakle, 51% sagovornika na televizijama sa nacionalnom pokrivenošću je bio Aleksandar Vučić. Dok predstavnici opozicije koje ste malo pre pomenuli, dakle, gotovo da ih nije ni bilo. Malo se situacija menja početkom aprila, dakle u prve dve nedelje aprila meseca imamo u 2% slučajeva predstavnike opozicije koja je najavila bojkot izbora i oni su gotovo isključivo prikazani u negativnom tonu i u 5% slučajeva imamo predstavnike opozicije koje su najavile učešće na izborima i oni su prevashodno izveštavani, dakle, o njima u neutralnom tonu. Dakle, mi ne možemo tu govoriti o nekakvom pluralizmu mišljenja. Mislim da je i ovo stanje vanredno pokazalo, odnosno ogolilo jedan duboki politički krah institucija, dakle, da se ne može govoriti o bilo kakvoj iskonskoj potrebi za debatom, da je potrebe za debatom bilo, parlament bi našao način u našoj zemlji da funkcioniše. Nismo čuli i nismo videli nikakav korak sa strane parlamenta da pokuša da nađe način kako će narodni poslanici imati mogućnost da kontrolišu šta je to što vlada u tokom ovog perioda radi. Dakle, ali pojavila se ta informacija da će parlament se sastati kada prođe vanredno stanje? Da, dakle, pojavila se informacija i to upravo iz usta čoveka koji ne bi trebalo da ima nikakve ingerencije nad parlamentom. Dakle, mi nismo čuli tokom ovog perioda gotovo ni jednom predsednicu Narodne skupštine. Nismo imali prilike da čujemo predstavnike poslaničkih klubova. Dakle, nismo imali prilike da čujemo, kao što rekoh, u poslednje dve nedelje marta meseca su to bili isključivo predstavnici vladajuće elite, ali čak ne ni svi akteri ili najrelevantniji akteri, već upravo oni koji bi u principu imali najmanje prostora da se pojavljaju u medijima. Ali da li bi u promenjenim okolnostima, evo ako se sastane parlament, onaj deo opozicije koji je bojkotovao opoziciju, pa onda kada se raspišu izbori, deo opozicije koji je takođe najavio bojkot izbora, možda trebalo da stavi prst na čelo i da preispita svoju odluku, pogotovo posle ovih mesec dana. Inače, u današnjem danu su na pitanje šta će se dešavati na sednici parlamenta koju je najavio Vučić, se kaže da je Savez za Srbiju bez odluke o povratku u Skupštinu, a Marko Đurišić i Zoran Živković su ipak najavili učešće. Dakle, vraćam se na pitanje da li bi bilo dobro da preispitaju svoje odluke? To je političko pitanje za njih. Dakle, oni moraju da u suštini pronađu odgovor na to šta je u interesu njihovih birača. Ja ne mogu da dajem tu bilo kakve komentare zato što bi to moglo da se tumači da stavim na jednu ili drugu stranu i to pre svega kao predstavnik organizacije koja će posmatrati naredni period naročito iz perspektive najavljenih izbora nije na kraju krajeva ni dozvoljeno. Ono što je s druge strane... Ajde ovako onda da vam formulišem, da vas ne stavljam u nezgodnu poziciju, ali da li očekujete, koliko je to realno? Sergej Trifunović u intervju danas su, kaže, upravo na to pitanje, kaže, u pokretu slobodnih građana je sve podložno preispitivanju, osim slobode. Vidim da se Vučić žuri da održi izbore, svestan da ako dočeka jesen bez novog mandata, može da se nađe u gadnoj poziciji. Dakle, ajde da vas tako onda pitam, da li očekujete da će neke stranke koje su najavile bojkot sada promeniti taktiku? Ja, kako bih rekao, u ovom trenutku nemam informacije na osnovu koje bih mogao da argumentovano sada kažem neku svoju projekciju. Ono što je jasno što nas očekuje jeste, dakle, da će izborna kampanja biti čak i u lošijem stanju iz perspektive poštovanja zakona, iz perspektive jednakom pristupu medijima. Dakle, ono što se pokazalo u prvim danima kampanje dok nije uvedeno vanredno stanje i prekinuta kampanja jeste, dakle, da funkcionerska kampanja je nešto što je obeležilo taj period.
ono što je, rekao bih, pogubno za demokratiju u Srbiji, čak se predstavnici vlasti bave kampanjom i tokom ovog teškog perioda, kriznog perioda za čitavo društvo. Dakle, čak ni u ovom periodu nismo uspeli da nađemo dovoljno odgovornosti i, rekao bih, na kraju krajeva i političkog dostojanstva da ostavimo te jeftine poene sa strane i da stavimo interese građana u prvi plan. Ono što mene brine pre svega u narednom periodu i mislim da je mnogo značajnije od toga da kakve će biti političke odluke nekih političkih partija, dakle da li će učestvovati na izborima ili ne, jeste kako će se ponašati institucije. Mogu samo da vas podsjetim, dakle, da smo u periodu pre proglašenja vanrednog stanja podnosili nekoliko prijava i Agenciji za borbu protiv korupcije i REM-u, pre svega kada govorimo o izveštavanju o političkim akterima, do današnjeg dana nismo dobili ni jedan jedini odgovor. Dakle, ključno pitanje je kako će biti stanje vladavine prava nakon proglašenja vanrednog stanja, kada vidimo da parlament, koji bi trebao da bude ključni kontrolni mehanizam i nezavisne institucije koje je parlament osnovao kako bi u najboljoj mogućoj meri kontrolisao rad vlade, taj posao svoj ne rade, ne samo da ne rade, nego i daju, čini mi se, prilično gromoglasnu podršku upravo jednom rastakanju institucije u Srbiji. To je nešto što treba da nam sve zabrine, jer... Je li to pitanje ili mi deluje da vi znate i odgovor već na to pitanje, pogotovo ako navodite parlament kao primjer? Dakle, ono što je jasno iz ove perspektive, imajući iskustvo iz perioda pre proglašenja vanrednog stanja i sada u tokom vanrednog stanja, jeste da su institucije stavljene u potpuni zapećak, dakle, gde nema mesta, rekao bih, vladavini zakona, već samo tumačenju zakona od strane onih koji imaju moć da urade, a mehanizmi koji bi trebalo da preispituju te odluke, njih nema, pa čak i vrlo slabi napori dela medijskih kuća, dakle, da preispituje i kritički izveštava građane na osnovu koji bih mogli da imaju potpunu informaciju o tome u kakvom društvu žive i šta ih je snašlo. Dakle, čak i ti pokušaji su bili stavljeni i za rešeta, kako mogu tako da kažem, i u bukvalnom smislu u jednom slučaju, a evo i ovih dana imamo i, rekao bih, dosta čudne, isturene delove režima koji preko prijateljskih televizija upućuju pretnje smrću vašim kolegama. Dakle, to je nešto što je zabrinjavajuće, pre svega kada imamo u vidu da mi nakon završetka ovog vanrednog stanja, vanredno stanje koje je vanredno u svakom smislu te reči, nećemo imati period mogućnosti oporavka, nećemo imati period u kome će institucije imati prostora da ponovo smognu snage da rade svoj posao, jer se pokazuje da tokom ovog vanrednog stanja nije bilo institucija koje su stale za svojih građana, već su institucije svoj glas u potpunosti isključili i ostale da iz senke posmatraju šta se događa, bez obzira koliko njihove ingerencije bilo da reaguju. A šta ćemo onda, na primjer, sa Evropskom unijom? Dakle, da li Evropska unija je zauzeta sada i sama sa ovim COVID-19 i nema ni fokus ni vremena da se bavi situacijom u Srbiji? Evropska unija, kako danas piše, će se istom pažnjom pratiti stanje u Srbiji posle krize izazvane koronavirusom, ali, kaže, kao što znate, u normalnim okolnostima bilo je predviđeno da delegacija Evropskog parlamenta za posmatranje izbora bude deo međunarodne posmatračke misije ODIHR. E sad, kaže, koja je odlučila da rasporedi posmatračku misiju koja će pratiti krizu izazvanu COVID-19. Pored odluke srpskih vlasti je da dalje odlože izbore, Evropski parlament je odlučio da obustavi sve inostrane misije tokom ovog perioda epidemije. Stoga vrlo je verovatno da neće biti poslata delegacija koja će posmatrati izbore ukoliko ti izbori budu održani uskoro. Šta ovo znači? To znači da će kontrole biti još manje. To znači da će prostor za manipulaciju, prostor za zloupotrebu javnog interesa, prostor za jednostrano tumačenje pravila i procedura biti gotovo bez ikakve kontrole, i to je nešto što pokazuje da nas čeka iz perspektive vladavine prava
i sloboda jedan težak period nakon vanrednog stanja. Da, ali kada čujemo od nekih ljudi iz Evropske unije, od Tanje Fajon, od Bilčika, kad kažu mi pažljivo pratimo situaciju, demokratija nije, gubitak demokratije nije opcija, da li su to samo reči? Da li su to samo izjave date? Da, nisu. Ja bih rekao da postoji jako puno ljudi u evropskoj administraciji kojima je istinski stalo do demokratije. Evropska unija, komisija, dakle, nije to jedan jednostavan sistem, to je jedan spor sistem, ali pre svega treba podsjetiti, dakle, da je opredeljenje države Srbije, prvo opredeljenje države Srbije, recimo u ekspozeu premijerke Ane Brnabić, priključenje Evropskoj uniji. Priključenje Evropskoj uniji podrazumeva ozbiljne reforme. Reforme koje, kako pokazuje sada, nažalost, i ova kriza nije došlo. A ono što mene plaši mnogo više jeste što smo, čini mi se, tokom ovog vanrednog stanja mi odustali, pa čak i od te formalne do sada izgovarane floskule da smo za priključenje Evropskoj uniji, a eto kao Evropska unija nas neće, nam stalno deli packe. To je nešto što čujemo ovih dana posebno. Dakle, svaki put kada mi sami ne uspemo da uradimo domaći zadatak za nešto što smo sami se, dakle, priključili, mi smo se upisali u tu školu i mi ne učimo, mi ne položimo ispite i onda krivimo učiteljicu. To je nešto što opet nije svojstveno samo Srbiji, mi to vidimo i u regionu, ali mene kao građanina ove zemlje to najviše boli. Dakle, što mi imamo neodgovorne političare, političari koji nisu spremni da preuzmu odgovornost za ozbiljno loše politike koje sprovode. Odnosno, ja mislim da sad u ovom periodu mi imamo najbolji primer kako su populistički potezi decenijama unazad ostavili duboki trag na razne sisteme u Srbiji, pa i na zdravstveni sistem, koji sada u ovom periodu pokazuje koliko je zapušten, koliko je raspadnut, koliko se u stvari struka nije bavila strukom, već se struka bavila politikom, jer je tako bila pritisnuta, jer je politika, odnosno, ne mogu da kažem politika, političari na vlasti, kogod bi oni bili u datom trenutku, su podređivali sistem sebi. I mi posledice toga vidimo na svakom koraku. Nažalost, sada u ovom periodu vidimo na najbrutalniji način i to je nešto što će ili da trgne deo društva da pruži podršku reformskim procesima koje nam predstoje u svakom slučaju, da li će oni biti ove, sledeće ili za 10 godina, ili ćemo da iz različitih razloga sagnemo glave i živjet ćemo u ovakvom društvu, pa će biti samo još i gore. Da, imali smo sad te preporuke Evropskog parlamenta za Zapadni Balkan, a u isto vreme vidim da ste verovatno pogledali današnje večernje novosti koje pišu o sramnim packama iz Evropske unije. Umesto pomoći pakuju ucene. Pišu novosti Ivica Dačić za novosti. Kaže, sve ozbiljne države, uključujući i one u Evropskoj uniji, ograničile su neke slobode, a naročito slobodu kretanja, koja je prvi preduslov za zaustavljanje zaraze. Zato nam lekcije o demokratiji ne mogu držati ni Fajonova ni Bilčik. Naročito je licemerno optuživati Srbiju da prihvatanjem prijateljske pomoći iz Kine i Rusije izdaje nekakav evropski koncept koji se raspao već prvog dana kada su počela umiranje u Italiji. Na strani pored, Marine Le Pen kaže Evropska unija je prva žrtva virusa korona i kaže svet sutrašnjice znači će povratak granica i ekonomski suverenitet. I da taj sličan niz tekstova završim naslovnom stranom politike, a to je širenje meke moći na Balkanu. Da li velike rivalske svetske sile pružanjem neophodne pomoći ugroženima ostvaruju svoje spoljnopolitičke ciljeve? I hoće li Evropska unija nakon ove krize izgubiti deo uticaja u našem regionu? Da li je ovo ključno pitanje? Dakle, da li nam se tokom korone desila i jedna politička tranzicija u smislu okretanja od Evropske unije? Imamo i Borela koji kaže nema bilborda Evropskoj uniji zahvalnosti po Srbiji, ali vidim bilborde Kini zahvalnosti. Da, to su svakako poruke koje nisu dobre. Jedna mešetarski način vođenja spoljne politike, kako sada vidimo, ostaje će sigurno duboki trag. Ono što ja sam siguran da znaju i naša vlada, dakle, i druge vlade u regionu, da nema Srbiji boljeg partnera od Evropske unije. Mi smo opredeljeni na tržište Evropske unije. Na kraju krajeva,
sve suštinske reformske stvari koje su sprovedene u Srbiji u prethodnih 20 godina su bile, ako ne isključivo, onda u velikoj većini upravo proizvod pokušaja, pritisaka, dobronamernih i finansijskih i kako god želite profesionalnih upravo sa strane Europske unije, da se mi pomaknemo sa mrtve tačke i da pokušamo da gradimo naše društvo. Ove izjave i ministar spoljnih poslova mene podsjećaju neodoljivo na njegovog stranačkog kolegu. Ako se sećate, pre nekoliko godina je u to vreme ministar prosvete bio Žarko Obradović, koji je treću godinu za redom krivio decu što su testovi male mature procurili u javnost. Dakle, on je i pred parlamentom koji je u to vreme još imao kudi kamo nekakvu kontrolnu ulogu, pa je ministar Obradović pred odborom parlamenta izgovorio da on nije odgovoran, da su odgovorni možda neki službenici iz štamparije, ali je ključna poruka iz tog vremena bila: deca su kriva. Deca su kupovali, odnosno roditelji deca su krive. A šta vas to ovde podsjeća na Ivicu Dačića? Dakle, svi su drugi krivi. Građani su krivi što smo se zarazili. Evropska unija je kriva što nam deli packe. A eto, mi smo nevini, mi smo radili sve što je trebalo da uradimo, samo što nam nikako ne saopštavaju šta smo to mi uradili. Šta je u prethodnih, recimo, 10 godina država Srbije uradila kako bi se ovakve krize sprečile, ovakve ili slične krize sprečile. Nas svaki put iznenade nešto što možemo očekivati da će se dogoditi. Nas iznenade različite vrste nepogoda, ali i to je, naravno, kako bih rekao, normalno da nas iznenadi priroda, ali valjda ne treba da sistem iznenadi, da nas iznenadi sneg na ulicama. Tako, to je vic koji Beogradom svaki put se ponovo priča kada padne sneg, gde putari iznenadi sneg. To govori da mi ne radimo svoj posao, da vlast koja god bila suštinski se nije bavila reformom sistema, nije se bavila ni kratkoročnim, ni srednjoročnim, a kamoli dugoročnim politikama koje će pokušati da stave naše različite sisteme od zdravstvenog, prosvetnog, sudskog, koje god na noge i da se na taj način kao društvo razvijamo. Ne, mi se bavimo upravo rastakanjem svih mehanizama koje bi nam omogućilo razvoj, jer se na taj način omogućava vladavina koja je bez bilo kakve kontrole, bez bilo kakvog preispitivanja. Hvala. I to je tužna slika političke scene u Srbiji u ovom trenutku. Plašim se da ukoliko ne bude bilo jasnih odgovora na ovo, da ćemo biti samo većim problemom. Hvala vam što ste govorili za Novi dan. Hvala vam. Raša Nedeljkov, programski direktor Srte, bio je naš gost.